I časuje se na Srpoprat i danas imam Minecraft Hunger Games 100. Ok, u ovoj epizodi bi trebali da napravimo nešto kao za jelo. Kao što vidite, ubacio sam mod Optifine koji je na CTRL i sada ne može da mi se ruka kao pre u Minecraftu zato što ima kao podešavanje, video settings i kao što video settings vidite kada se poveća na maksimum čankova, to strašno baga. Vidite, moram stavno da refresham čankove. Zato ćemo mi da stavimo 4 čanka. Ovo isključimo i to je to. Sekund. Vidite kako je 3D. Ok, video settings, others off. Ok. Jesam čankove smanjio, jesam. Ok. Ovako, ok, dobro. Vidimo koliko imamo. 4 semena, ok. Sada da nađemo neko mesto gdje možemo da ga zasadimo. To je totalno nebitno. Ovo je samo privremeno. Ok, ovako. Dobro, eto ga, to je to. Sada idemo da ostavimo, ok, ovako. Cobblestone nam treba, ovo nam ovako, otprilike. Ok, treba mi koska. Sada, kao što vidite, skije malo drugačiji, malo je detaljiran. I ovako, dobro. Dobro. Ovako. Za sada ćemo da stavimo na mirno. Ok, i da napravimo još nešto. A to je ovo. Dobro. I ovo počnemo. Sad, počet ćemo da kopamo u drugu pravcu, da ne bismo naišli na onu prošlu pećinu. Tako da idemo. Ok, ovamo. Evo ga ugalj odmah. Ok, ekstra. Idemo još početak. Prvo ide ugalj, pa iron, pa zlato, pa lapis, pa redstone, pa dijamanti. Ok. Ok. Ići ćemo u dubinu F3, znači idemo u dubinu idemo u dubinu 8, znači dok nam ovdje ne bude bilo 8 i krećemo. Idemo ovuda, samo da odmah ovako i postavljamo i to je to. I evo sve otvorimo do osmice, što je bilo teško i dosadno. Ovako, dobro. Eto ga. Gledam se već bilo... Ne. Opa, evo ga iron ekstra. Ok, iron. Super, u prošloj epizodi Minecraft preživljavanja našli smo irona kako hoćeš, ja sam 50 irona, skoro štek. Ok, evo, cepaj. Činim se kao da sam vidio veće ime. Dobro. Ok.
Okej. Ajde. Okej. Okej, ovako malo lakše. Idemo, evo ga još jedna ekstra. Baš ovako kako kopam. Mislim 8 ajna sam našao. Okej, 30 ajna za sad ekstra. Opa, pećina, da li je to moja stara? Da, to je moja stara pećina. I zato idemo samo da produžimo. Produžit ćemo napred. Zato što u toj pećini smo već bili. I ispraznio sam temelja. Okej, evo nas. Idemo do bedrocka, pa ćemo se vratimo. Zlata. Idemo zlata. Po meni je Winter ipak najjači u ovoj igrici. Jači je od D&D, barem po meni. Ne znam za vas, ali meni je puno teže ubiti Wintera nego ovog D&D-a. Zato što baš treba dosta se pomučiti da biste ubili Wintera. Dobro, evo ga redstone. Sad treba da idemo ovako, okej. Opa. Opa, čekaj, evo ga. Eto. Znači ovdje. Evo ga odmah redstone. Dobro. Opa. Okej, ovako. Mogu da ugasim F3. Malo sam bolestan. Ovako i ovako. 1, 2, 3. Dosta uglja. Pojete se level. Okej, ovako. Sad, ovako. Od redstone. Samo da ovo iskopam, možda ima neka ruda gore ili dole. Pa da iskopam, ali nevjerovatno,
možda ima, ne, 100%. Ne, tako. E sad, počet ćemo da kopamo ovako. Ovdje idemo ovako. Pa 1, 2, 3, ok, tu. Ne, tu, ovdje ne. Ok, ovako. 1, 2, ok, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobro. Dobro! Ok, idemo samo kao i ovdje. Čekaj. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3. I to je to. Ok, idemo, krenemo ovim putem. Ovdje smo našli iron, što je ekstra. Znači, za sada ćemo ovako, dok ne stignemo do lave ili nečega. Ok, idemo. Ok, sad će ovo da mi pukne. Ok. Kapaj. Ok, redstone. Ups. Ovo ćemo zadržati sigurno 2-3 epizode. Dobro. Ok, idemo. Ćao. Sad sekund. Diamant. Diamanti! Woo! Yeah! Fuck yeah! Oh yeah! Slučajno naletim da kapam dal. Joj, vidi šta je! Jako je, ne! Ne. Okej. Ne, crten. Ne! Neću. Okej, ovako dole. Šta je dimata? Okej. I to. 4 dijamanta, odmah pravim kramp. Pa, pazi, ne. Ekstra. Okej. Da vidimo, to je malo još nešto. Ovako ćemo zaradimo, da zapadnemo u lavu. E sad, obsidian. Ok, tu nije baš, nisu dijamanti, ali tu je lapis. Opa. Našli pećinu, malo začeli vodu, to, dobra, idemo da iskopamo iron,
ekstra, znači super. Našli smo dijamante. Našli smo 4. Okej, ovako, bum. Moram se već da nađem još nešto, tu ne ništa, okej. E sad. Evo ga još ajrona. Ne. Okej, redstone. Ovo moramo ovako da malo osvetlimo. Okej. Dijamanti su tu. Ekstra. Sada ponim 2, okej, dosta. I ovo 32 komada irona. Ekstra, okej. Dobro ba! Opa, ljuđe, 20 level. Ekstra. Naš smo i lapis i iron, pa šta je ovo? Mnogo sretna mapa. I bogata što tiče ruda. Ale, koja sreća. Sreća, ča. Bla, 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 bla. To. 10 dijamanata. Aleluja. Ekstra. Bum. Koja sreća, brate. Ovo znači neviđeno. Ekstra. Čekaj. Dobro, top. Idemo. Još ovo zatvorimo. Znači to je normalno. Dobro. Znači nas smo dijamante. Hoćeš. Znači test. Ekstra. Znači, okej, imamo metal, imamo svega. Znači, ali 10 dijamanta ekstra. Dobro. Dobro, idemo da osjetimo ovo. Dobro. Idemo sada ovdje se smestimo. Okej, imamo što su ekstra. Sad idemo ovako. Znači ovo na 7, tako, i 4, da, 1, 3, 2, 5, 6, 7, okej, ovako, okej, ekstra. Dobro, ostavimo dijamante, to je veoma bitno. Ostavit ću sve ovo. Okej, ostavit ću to je to. Sad treba cobblestone, imamo dosta. I idemo kopati ugalj. Kopaj, okej. Znači ovo je, znači, čekaj, ne.
ostavim. Ovako. Okej, zlata, ništa posebno. Treba mi što više zlata, zato što mogu da napravim enchantovanu zlatnu jabuku, to traje 2 litera. Kako se pravi enchantovana zlatna jabuka? To se pravi tako što vi uzmete, napravite zlatnu jabuku i oko zlatne jabuke stavite zlatnu jabuku na crafting table, stavite u sredinu i oko stavite zlatne blokove. Znači, trebamo oko štek i po. Znači, za dijamante ja sam prezadovoljan. Dobro, ovdje bi mogla da završim epizodu. Dobro, to bilo to za epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!